Da li možemo da zaključimo onda da potreba za bioskopima je postojala i posle bi bila veća kada bi bilo dovoljno dobrih namenskih proizvoda da animiraju tu publiku? Pa, to je moje mišljenje. Ja mislim da nisam u tome usamljen, ali nezavisno ima dobar deo autora koji će se tome suprotstaviti. Jer ima neki autori koji kaže, znaš, ono, da prave one samo filmove za svoje sobstvene potrebe. Ja smatram da to baš i nije baš, čak i ako je kao metafora više ovako umetnička, mislim da to nije okej. Okay. Jer koja je svrha praviti neke stvari koje praviš samo za svoju potrebu i da li je potreba da društvo onda u takve proizvode ili takve produkcije ulože sredstva. To je onako vrlo problematično pitanje. Ali mislim da potreba za bioskopom postoji, to nije ništa novo, ono jeste. Oni moraju da se naravno pregledaju uslovima, jer sada distributeri diktiraju plasman. Ranije si ti mogao da domaći film staviš u neki bioskop, ne znam, Zvezdu, Jadran, Pozaru i tako dalje, koji su svi nestali sa scene, i oni se vrte i polako se pune, neki put da... A sada, već posle nekoliko dana, oni gledaju na kasi i saberu da su imali 500-600 gledalaca i kažu, posle petog dana više nećemo to da držimo, i zato što nije isplativo, praktično im ispada da treškove osoblja koje održava sale i sve ostalo su gotovo u ravni onoga što se zaradi.